Pevač Sale Tropiku i pevačica Jovana Pajić su potvrdili za medije da se razvode posle 10 godina braka, a mi taman zaboravili da su zajedno. Šalim se, Jovana i Sale su 2020. gostovali u emisiji Quiz na IDJ TV i onda su tu pričali o svom odnosu i otkrili detalje braka, kako prenosi domaći mediji. Oni su tad priznali da su išli kod psihoterapeuta kako bi bolje upoznali jedno drugo i pevač istakao da ga je pre svega radoznalost odvela kod terapeuta. Ipak to im nije pomoglo. Sale Tropiko je u emisiji otkrio da mu smeta što Jovana puši, nakon što ga je ona pitala koje loše navike bi on želeo da se ona odrekne. Odvratan porok, čak i ona veštačka, istakao je pevač. Jovana se tad prisetila njihovoj romanci i trenutka kad je Sale upoznao njene roditelje. Ona je rekla da ih je upoznao tako što je ona bila u jednom realitiju. Zapravo oni su se zabavljali nepuna dva meseca pre nego što je ona ušla u realiti. Njeni roditelji nisu znali da je ona sa Saletom Tropikom, međutim on je jedno veče otišao na njihova vrata i rekao: "Dobro veče, ja sam Jovanin dečko i došao sam da gledamo Farmu zajedno." Iako su ga Jovanini roditelji prihvatili, njih dvoje ipak posle 10 godina odlučili su da stave kraj na svoju vezu ili brak. Jovana se prvo nije javljala na pozive novina, to jest kurira, a SMS je napisala i rekla: "Istina je da smo Saša i ja doneli odluku da okončamo naš brak. Ostaćemo prijatelji i bit ćemo kao i do sada posvećeni u zajedničkom odgajanju dece. Razvod je u toku i zbog mirnog odrastanja naših devojčica molim medije da nam pruže neophodnu privatnost", rekla je Jovana za izvor Blica. Šta vi kažete na sve ovo? Da li vam je žao pre svega? I pišite nam vaše mišljenja u komentarima, subscribeujte se na Trending i lajkujte ovaj video.